Mogu i da znam koliko je još vremena za diskusiju preostalo Demokratskoj stranci. Demokratskoj stranci je preostalo 23 minuta. Hvala. Dame i gospodo, gospodine iz regulatornih tela, gospođo Petrušić, gospodine Jankoviću, dame i gospodo narodni poslanici, danas ste imali prilike da na sopstvenom primeru vidite kako izgleda atak na poslednji bastion i branik demokratije, na nezavisna regulatorna tela. Nemojte da vas začudi što taj atak dolazi od najveće vlastodržačke koalicije ovoga režima, jer to su isti oni ljudi koji su bili energično protiv formiranja nezavisnih regulatornih tela. Ja mogu sada da vam pročitam kakvi su vas sve pogrdnim epitetima častili u danu kada smo glasali o formiranju kancelarije Poverenika za informacije od javnog značaja, Agencije za borbu protiv korupcije, Zaštitnika građana, ali mislim da bi to ovoj sednici dao sasvim neki drugačiji smisao. Dovoljno o toj politici i o tim ljudima govori ono što su čelnici vladajuće koalicije kazali malo pre vama. Dovoljno govori o tome prazne klupe najveće vlastodržačke stranke, dovoljno o njihovom odnosu prema nezavisnim regulatornim telima. Govori činjenica da juče nisu hteli da dođu da daju kvorum, jer ih je baš briga za vas, a još više o njima govori činjenica da u danu kad predstavnici nezavisnih regulatornih tela dolaze u parlament, njihovi poslanici nasrću na novinare u ovom zdanju. U hramu demokratije nasrće se na nezavisnu profesiju novinara, na one ljude koji treba da imaju uvid u tok i rezultate izbora, da neguju nezavisno istraživačko novinarstvo, samo zato što ne pristaju na tabloidnu svest i tabloidno novinarstvo. Zbog takvih i takvog odnosa vlastodržačke koalicije, okupljene oko Srpske napredne stranke, nama ništa drugo i ne preostaje, nego da gledamo kako aktuelna vlada ne može da se dogovori kad će biti Vidovdan. Da li će biti preko sutra, da li u septembru, da li u oktobru, da li 14. januara, ali zbog takvog ponašanja, jer ovu sednicu ne gledaju samo građani Srbije, ovo gledaju predsednici OEBS-a, iste te Evropske unije i vode računa kako se ko ophodi prema nezavisnim regulatornim telima. Zbog toga, vladajućoj koaliciji ne sledi tapšanje po ramenu na putu ka Evropskoj uniji, sledi tapšanje po obrazima i to tapšanje će se pretvoriti u aplauz. A ti obrazi, umesto se crvene od stida i srama zbog ovakvih diskusija, bit će tako crveni najbolji semafor, crveno svetlo na putu Srbije ka Evropskoj uniji. I to govori o njima. A ja, nažalost, osjećam duboko nezadovoljstvo što sam danas prisustvovao ovakvoj retorici. Jer, znate, ja sam mislio neko kad skine bedž da će makar malo promeniti retoriku. Problem je kad se bedž probije kroz srce, a Boga mi kroz jezik. Onda taj otrov stalno izlazi napolje, nema tog evropskog odela koje to može da prikrije, nema te mimikrije, nema tog kameleona koji može da kaže ne, ja sam sad postao drugačiji kad obučem ovo delo. Ta svest je nepromenljiva. To su isti oni ljudi čiji je ministar bio ministar informisanja, za čije vreme vlasti su se ubijali novinari. Sad se novinari biju, jer retorika je ostala ista. Vi ste, gospodine Jankoviću, veoma dobro u svom izveštaju dali jedan osvrt na činjenicu da se kod nas borba protiv korupcije isključivo vodi u tabloidima. Moram, i žao mi što to nisam uradio na početku svog izlaganja, da izrazim veliko žaljenje što sa nama, nažalost, više nije profesor dr. Vojin Dimitrijević, doajen u borbi za ljudska prava i građanske slobode. Čovek koji se energično borio protiv ovakvih, kakvi su malo pre vas napadali, nije, nažalost, sa nama više ni gospođa Verica Barać. Hvala vam što ste ih pomenuli u vašem izveštaju. Hvala vam i što ste primetili ogroman nedostatak koji čini način da više nisu sa nama. Ali, nažalost, ja moram da napomenem da sam makar očekivao od ovih koji su vas tako žestoko napadali, da makar se sete svoje političke biografije, prošlosti, porekla, ko ih je iznedrio, i da makar u jednoj rečenici nešto kažu o Vojislavu Šešelju. Što god ja mislio o njemu? A on je 10 godina u Hagu. Do prekiče su nosili bedževe s njegovim likom na reveru. Danas reč nisu pomenuli o činjenici da on sedi u Hagu 10 godina bez presude. Vi jeste. I vama hvala na tome. Jer ipak on je isto građanin Srbije. Ali, znate, mene ne čudi da ga nisu pomenuli.
Nije li se njemu predsednik, sadašnji predsednik Srbije, Tomislav Nikolić, u crkvi zakleo na vernost, a građanima ove zemlje na usta u ovoj državi? Kad se tako odnosi prema njemu, kako će te prema ovoj državi se odnosi? Ovako kako se odnosi. Da izađe na paradu povodom dana policije i da kaže vrh policije je sarađivao s narkoklanom i narkodilerima, a pored njega stoji vrh policije. Kako vi iz SPS-a možete posle toga u koaliciji s njima da budete? Meni to nije jasno. Pa on je direktno prozvao vašeg predsednika stranke, predsednika vlade i ministra unutrašnjih poslova. Kaže, vrh policije primao naređenja od Darka Šarića. Još njegova saradnica iz kabineta predsednika Republike drsko laže i obmanjuje javnost. Kaže, Boris Tadić nikada nije pomenuo Šarićev klan. Pa Boris Tadić i Demokratska stranka su procesuirali Šarića, koji je najveće pare stekao zahvaljujući organizovanom kriminalu, koji je implementiran u sve pore ove države kada ste prošli put upravljali ovom zemljom na način na koji ste radili, a ona doživjela najveću tragediju u svojoj novijoj istoriji. Kada ste za samo 2 godine vlasti rasprodali sve ono što su generacije krvlju, znojem i mukom sticale, od Balkanskih ratova preko Prvog svetskog rata do Drugog svetskog rata. I taj pečat sramote će stajati na vama, jer najbolja borba protiv tabloidizacije svesti, najbolja borba protiv svih kleveta je istina. Ona je najbolji lek. Ona kad tad otrezni i najusijanije u glavu, koja misli da 40% u Zaječaru predstavlja ne znam kakav rezultat. Pa tako ste počeli prošli put. Silno, gromovito, bahato, osijono. I kako se završilo? Ne strepim ja. Početak je uvijek isti. I sada i prošli put. Ne strepim ja za kraj svoj. Ja strepim za kraj Srbije. A on je sa vama vrlo, vrlo dramatično neizvestan. Jer, šta moram da vam kažem? Imamo ovde i izveštaj poverenika za informaciju od javnog značaja. Hoćete malo da sad se propitamo za neke informacije od javnog značaja? Ko se sastajao s Mišom Bananom? Šta je beše govorio gospodin Najava? Za 7 dana ću vam kazati ko se sastao s Lukom Bojovićem, trešće se Srbija. Toliko se trese Srbija, samo vlada što ne pada od tog trešenja. Kako se častite danas sa Mlađanom Dinkićem? Kažete, pa nemojte da dramite zbog poraza u Zaječaru, prihvatite muški poraz. Na kom drvetu rastu oni džakovi sa lažnim glasačkim listićima? Jer ćemo da saznamo to, jer ćemo dobiti odgovor, makar od nekog nezavisnog regulatornog tela, od vas nikad nismo saznali odgovor. Šta je bilo sa džakovima glasačkih listića koje su pronađena negde na nekim biračkim mestima? Da ne pričamo o tabloidu koji kaže da je u Hrvatskoj na autoputu uhapšen saradnik Bojana Pajtića s 500.000 evra u džepu. Pa onda mi kao Demokratska stranka oblatimo se Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Hrvatske, a oni kažu ni jedan građanin u proteklih godinu dana iz Republike Srbije nije uhapšen u ilegalnom transferu novca kroz Hrvatsku. Misle će neko da se izvini Demokratskoj stranci Draganu Đilasu i Bojanu Pajtiću? Ne, nastavlja se prljavi posao dalje, jer uvek je bilo gazdinih herova koji će da gone one na kojima se stavi target i meta na čelo. Toga je uvek bilo, ali nikada nije bilo da imamo televiziju s nacionalnom frekvencijom koja ima Pink 1, Pink 2, Pink 3, Pink Farmu, koja mnogima nedostaje, Pink Reality i Pink Džiki kanal, Pink Demokratska stranka kanal, gde se mediji sa nacionalnom frekvencijom svakoga dana koristi isključivo i samo za obračun sa Demokratskom strankom. Naravno, to je moguće kada je ministar nekada informisanja bio onaj koji je bio, gospodin Najava, i to je moguće kada Ratka Dmitrovića dovedete na čelo Novosti. A šta da kažem o aferi aflatoksin? Koliko se vama kao povereniku za informaciju od javnog značaja i zaštitnika građana javilo građana koja je ova vlada potrovala aflatoksičnim lekom? Pa znate, to je strašno. Koliko će vam se građana javiti zbog toga što je u ovoj zemlji jedan Obradović bio utemeljivač obrazovanja i prosvete, a drugi Razara? Samo taj koji je utemeljio prosvetu zvao se Dositej Obradović, a ovaj se zove Žarko Obradović. Koliko će vam građana tražiti naknadu štete što su im se deca spremala da polože prijemni ispit i maturu? I sad on kaže, ja neću da dam ostavku. Pa ne treba da date ostavku, neka vidi narod Srbije kakva je ova vlada i da ih vodi. O licemerju i odnosu prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, to ste malo pre najbolje bili prilike da vidite od mog kolege koji kaže
kad im je crkva dobra, onda im odgovara, onda su vernici, kad ih crkva kritikuje zbog kosovske politike, oni je napadaju na sva usta i bune se što ih dočeka prazna Gračanica. Tamo ste imali prijem na najvišem nivou, sve Višnji vas je sačekao u Gračanici, niko drugi. Ali nemojte to da vas brine, jer u ovoj državi građani Srbije imaju još uvek oči, ovde još uvek postoji brana svakoj bahatosti i osionosti, postoje nezavisna regulatorna tela. Kad kažete otvorite kancelariju u Vranju, treba da otvorite kancelariju u Vranju, da vam se požali načelnik policije u Vranju kako na njega nasrće narodni poslanik da ga bije. Ali kad ovde bio novinar u Skupštini, pošto ne bi bili načelnika policijske uprave u Vranju, to je sasvim normalno, pogotovo ako je reč o poslaniku Srpske napredne stranke. I na kraju, moram da vam kažem da smo mi u Skupštini izloženi diskriminaciji. Ako kritikujete vladu, onda od gospođe predsedavajuće dobijate opomene, jer daljinski upravljač njoj se nalazi u rukama Aleksandra Vučića, a on kad god mu nešto nije pomeri, okrene telefon, zašušti ono zatvorsko delo, zazveče bukagije i tada se sprovodi diskriminacija nad narodnim poslanicima. Kada smo mi izloženi diskriminaciji i mobingu, pa šta tek građani Srbije dočekuju na drugim institucijama u svojim radnim mestima? Eto, to je ogledalo Srbije, vaša diskusija je najbolje ogledalo vašeg evropskog puta ka Evropi i zbog čega Srbija Vidovdan možda čeka tek 14. januara na Srpsku novu godinu. Ali kao što ste aflatoksin količinu pomerili sa 0,05, tako i Vidovdan pomerite na 14. januar i vi ćete rešiti sve probleme. Hvala.